U nedelju 11 sati porodični karneval u sklopu Novosadskog maratona, budući da se, aktivnosti jednog i drugog projekta poklapaju, oni su nam obezbedili jednu rutu gde će naši građani moći porodično da prošetaju maske koje smo napravili u subotu i nedelju i da na taj način eto, završimo dečiju nedelju na najlepši mogući način.